Dakle, devojke, morate ukrasiti ove torte tako da postanu nevjerovatno lepe. Možete li to uraditi? Sofi, moraš je ukrasiti, a ne jesti. Jao, šta ćemo s njom? O, da, to je prelepo. Znači, Sofi može samo da pojede tortu? Pa dobro, a ja hoću ipak da ukrasim svoju tortu. Uradit ću to uz pomoć Oreo kolača. O, izgledaju baš cool. Dakle, prvo ću polizati safil. To je najlepši deo. Zatim sve keksiće ću staviti u čeniju. Gotovo. To nije bilo teško. A šta je kod Sofiji? Sve je pod kontrolom. Već sam pojela tortu tako da mi je ispao krug. Mislim da će to biti dovoljno. Tina, zar si stvarno mislila da ću sve pojesti? Ne, ja planiram da ukrasim svoju tortu uz pomoć žvake Huba Buba. A sad ću uzeti 2 ove limenke i razvući svoje žvake, da, baš kao testo. To nije lako, ali daću sve od sebe. Eto, završila sam. Oho, cool. Mogu probati ovaj sok. Otvaram. Jao, sad sam sva mokra. Tako ti treba. Dobro, nastavit ću da ukrašavam svoju tortu. Sada treba staviti ovaj sloj žvake na tortu. Ovako, odlično. A sad mi treba marcipan. Stavit ću to na tortu. Da li vas podsjeća na nešto? Tačno! To će biti torta u obliku jagode. Napišite u komentarima da li volite jagode. Ja je obožavam. Kakva lepota! Ukrasiti tortu tik-takom je bila genijalna ideja. Izgleda zaista dobro. I ja sam skoro završila. Treba da stavim sve keksiće u kalup i da ga izmrvim. U tome će mi pomoći Hulkova ruka. Tučem! Tako je. Super je ispalo. A sada ovaj veliki keks ću staviti na tortu. Ostaje samo ukrasiti sve nutelom i napisati Oreo. Da, pogledajte, napravila sam Oreo s ogromnom količinom punjenja. Wow, devojke, vaše torte izgledaju super. Hajde što pre da ih probamo. Tina, prijatno. Da, ovo je divno. Sofi, mislim da je vreme da i ti probaš tvoju tortu. Vrlo rado. Jedva čekam. Da, to je prelepo. Ja mogu ne samo jesti tortu, već i naduvati balon. Wow, kako je velik. Došla mi ideja. Moram da probušim taj balon. Gledajte. Šta je ovo? Baš smešno. Baš ti lepo stoji, Sofi. Jeste li već smislili kako ćete ukrašavati ove torte? Vidim da Sofi ima neku ideju. Šta je ovo? Žele meda? Mislim da Tina ne voli takve slatkiše. Previše je roze. Ja moram otopiti svog medu. Uradit ću to uz pomoć fena. Nisam znala da je fen tako moćan. Gotovo. Idemo dalje. Uzet ću kalup sa medama i zekama i napuniti ga tečnim želeom. Tako ću napraviti puno žele bombona. Da. Konačno sam smislila šta želim da uradim. Stavit ću pokišta piće sa strana. A gore ću staviti crni kolači. Samo treba otvoriti pakovanje. Hajde, otvori se. Jao, sve je ispalo. Moram to što pre uhvatiti. Spremna sam, hvatam. Valjda sam sve uhvatila. Ili ne. Izvini, Sofi, nisam htjela. Dakle, sada treba to sve staviti na tortu i završila sam. A moje žele životinje su se već stegle. Sada ih treba staviti na tortu. Da, to je preslatko. Mnogo mi se sviđa. Smislila sam još nešto. Sipat ću na papir malo tečnog želeja, a zatim odseći višak. Želim da napravim malu žele vrtuljku. Da, ja sam tako pametna. Pogledajte kakva lepota. Stavit ću to na tortu i gotovo.
O, vaše torte izgledaju savršeno. Vreme je za degustaciju. Tina, probaj svoju tortu. O, kakvo lepo pače. Oduševljena sam. Divno. Ova torta se topi ustima. Pa, hajde da vidimo šta je kod Sofiji. Jao, jedeš kao prase? A gledaj šta ću da ti pokažem. Oho, Sofi, to je baš moćno. Svaka čast. Ajoj, ovo se vrti prebrzo. Hvataj tortu dok nije odletela. Ajoj, prekasno, torta je odletela. Sofi, nemoj da brineš, imat ćeš još priliku da ukrasiš tortu. Ali ova torta jednom mora pasti. O ne, pazi se! Jao, to je sigurno bolelo. Ovu tortu ćeš zapamtiti zauvek. Ali sad mogu da je probam. Lepo. Očekujemo vaše neverovatne ideje za ukrašavanje torta. Sofi, šta si smislila? Da, došla mi je super ideja. Želim da ukrasim svoju tortu rezancima, ali prvo ih treba skuvati u roze fanti, a to će biti stvarno cool. Tina, jesi nešto smislila? Teško reći. O, tačno. Došla mi je super ideja. Želim da ukrasim tortu sa crnom čokoladom. Samo treba sve podeliti na male komade da bih mogla potpuno ukrasiti tortu. To će biti super. Odlično. Vreme je da stavim to sve na tortu. A gore ću sipati svoje omiljene Maltesers bombone. Ali da bih sigurno uspjela, moram pojesti što više Mentos bombona. O, kako je hladno! Ali sad imam veoma leden dah koji mogu da zaledim padajuće bombone. Pogledajte, zar to nije cool ideja? Juj! Oho, treba nešto smisliti. Tačno! Sipat ću ti malo vrućeg soka, to će te zagrejati. Izvoli! Juj! Hvala! Da, sad mi je baš toplo. Baš ti hvala, Sofi. Nema na čemu. Dakle, Fanta je provrila, vreme je da je sipam u kantu. Odlično, zatvaram i dobro mešam. Da vidimo. Uspelo je. Dobila sam lepu roze pastu. Sa njom ću sigurno moći da ukrasim svoju tortu. Sipat ću je odozgo i lepo rasporediti. Ostalo je dodati oči i osmeh. Jel ga prepoznajete? Ovo je crveni hagi-vagi. Tina, probaj svoju tortu. O da, jedva čekam. Jao, to je fantastično. Tina, jesi zaboravila da imaš još crne bombone? Jao, da, tačno. Prelepo. Hajde, sad ti. Dobro, uzimam pače. Pa, kakva je torta? Je lepa? Izgleda da je Sofija oduševljena. Već je pojela celo pače i ne planira da se zaustavlja. Jao, šta je s njom? U pomoć! To je baš smiješno. Nisam znala da je takva kukavica. Čekajte, još malo. Spremite za mene pečeni marshmallow. Mnogo ga volim. To mogu raditi zatvorenih očiju. Marshmallow na vatri, mogu ja to? Šta? A zar je to jelo? Pa Linda, nadam se da voliš jagode, jer će moj marshmallow biti od jagode. Prvo meljem jagode u blenderu sa želatinom, šećerom i vodom, dok ne dobijem pire od jagoda. Odlično, sad ga treba prokuvati malo. Dok se sprema, uzet ću 2 jajeta. Treba odvojiti 2 belanca i umutiti ih. Naravno, uz pomoć miksera. Dodat ću pire i sve to dobro promešati. Najbolja sam u kuvanju, a šta je kod ostalih?
Gledaj svoje posla, a ja ću pogledati kako se snalazi Kate. Što bih pravila marshmallow kad ga uvek imam kod sebe? Sipat ću ih na tanjir. I naravno dodat ću Nutellu. Ko ne voli čokoladu? O da. Tog će biti dovoljno. Učite od mene, bako. Jao, Kate, ne valja jasti toliko šećera. To nije hrana. Pa dobro, baka ima svoje trikove. Prvo ću skuvati jaja. Sad ću ih očistiti od ljuske. I učiniti da budu kvadratna kao na Lindinoj slici. Stavit ću ih na štapić i posuću slatkim srcama. Pa, valjda liči. Šta Tina radi tamo? Stavljam buduće marshmallove u kesicu za šlag. Sad ću uz njenu pomoć spojiti 2 polovine banane. I naravno dodat ću krem. Kako je lep. Imam 5 takvih banana i svaka različitog ukusa. Malo čokoladnih konfeta. I šareni. I još takve. I ove. O ne, to je so. Vreme je steklo, dajte mi da probam. Wow, kakva lepa jela. Kako lepo mirišu ove banane. Želim da probam. Čekajte, zašto su slane? Ne, to uopšte nije ukusno. Šta je sljedeće? O, marshmallow od bake. Fuj, je li to kuvano jaje? Žao mi je, bako, ali to uopšte nije to. O, koliko čokolade. Kate, znaš šta ja volim? Baš ukusno. Šta može biti bolje od marshmallowa sa čokoladom? Kate, tvoje jelo je najbolje. To? Ko je najbolji? Ja sam najbolja. Dakle, sad želim ovakvu lizalicu na štapiću. Hoćete uspeti? Naravno. Opet slatkiši. Karamela, ovog puta neću napraviti grešku. Dobro, a boje će mi trebati kasnije. Prvo treba skuvati karamelu. Potreba nam je šećer i voda. Sve to treba skuvati u šerpi. A bitno je ne zaboraviti da mešam. O, dobro mi ide. Ali hrana ne može biti bez vitamina. Tako da ću uzeti jabuku i stavit ću je na štapić. Ovako. Što? Neko je zagrizao. Ok, uzet ću drugu. I ova isto. I ova. Kate, prestani da jedeš moje jabuke. Ova je lepa. Nju ću uzeti. Sad ću je umočiti u karamelu i okrenuti nekoliko puta. O da, kakva lepota. Jabuka u karameli? To je dosadno. Sad ću vam pokazati kako treba. O, moja karamela je taman spremna. Sipat ću je na papir i dodati u barice različite boje. Ovako. Neke šarene mrlje. Ne gledajte. Stavit ću rukavice i napraviti od karamele šareni štapići. Odlično. Skupit ću svih 6 boje zajedno, a onda ću napraviti od njih jednu veliku kobasicu. A od ove kobasice ću napraviti lizalicu baš kao na slici. Oho, baš lepo. A šta ja da radim? Možda imam negdje gotovu lizalicu? Ne, to nije to. Ovo je uopšte pastera. Smeće? A, mrtav pacov. Pacov kao pacov. Šta sad? Ništa ne odgovara. O, žvaka, tačno. Sad ću je sažvakati i napraviti lizalicu od nje. Negdje sam imala štapić. Da, evo ga. To je to. Nije loše. Ostaje da nađem omot. Evo ga.
zamotat ću i to je to. O, baka i Tina se svađaju ko je bolji. Stvarno imaju dobra jela. Vreme je isteklo. Jao, kakva lepota. Probat ću prvo lizalicu šefa Tine. O ne, pala i razbila se. Mogla si je napraviti malo sigurnijom. Da vidimo šta je kod Kate. Čekajte, je li to iz žvaka na žvaka? Fuj, na njoj su tvoje sline, odvratno. Wow, a to je jabuka u karameli. Probat ću. Bako, nadmašila si samu sebe. To je neverovatno ukusno. Pobedila si. Ja? Pa naravno, ko će još? Baka je najbolja. Dosta je bilo slatkog. Sad mi se jede meso. Želim veliki odrezak. Odrezak? Kako se sprema? Tako je, dušo. Moraš jesti meso da porasteš. Najbolja sam u spremanju mesa. Već sam počela. Rano se raduješ. Nećeš zaobići baku. Pa ne izgleda tako teško. Pokušat ću ja. Čudno, potpuno je hladan. A ako probam sad dve ruke? Ništa. Kakav je to miris? Moje ruke! Pekla sam ih. Kit, šta ti je sa rukama? Ne brini, baka uvek ima komplet prve pomoći sa sobom. Čekaj. Eto, našla sam zavoj. Moram ti zaviti ruke. Prvo levu, onda desnu. Dobro je. Hvala, bako, ali šta sad da radim s ovakvim rukama? Ne mogu ni meso da uzmem. Prokletstvo. Nisam sigurna da će moja unuka moći da pojede tako veliko pače. Tačno, napravit ću od toga mleveno meso. O da, ispalo je odlično. Ali to nije sve. Uzet ću kalupi i sipat ću u njih mleveno meso. Ovako. Bako, to nije odrezak. Potreban je ceo komad mesa. Stavit ću ga u roštilj i čvrsto ću ga zatvoriti. U međuvremenu ću ukrasiti tanjir na svoj tajni način. Par kapi sosa, a sad tanjir treba zavrteti. Lepota. Tako je, polako. Skoro sam uspela. Ne. Pa zašto je baš kod mene moralo pasti meso? Ok, dok niko ne vidi, podignut ću ga zubima sa poda. Eto, sad ga mogu pržiti. Uspela sam. O, moje pljeskavice su spremne. Joj, kako vruće. Uzet ću ih kleštima. Kako lepo miriše. Ne postoje ništa bolje od bakinih pljeskavica. I naravno sveže povrće sa vitaminima. Odrezak je savršeno pečen. Odmah sam rekla da sam najbolja u spremanju mesa. Peršun za ukras i to je to. Jo, zar mora ići dim odavde? Kate, zapalit ćeš sve ovde. Jao, na šta liči tvoje meso? Neka bolje ostane tamo. Kako lepo miriše. Još više sam ogladnila. Kakvo neobično serviranje. Ugalj? Ne, hvala, Kate. Bolje da probam bakine pljeskavice. Miris iz detinjstva. Probat ću. O da, to je vrlo dobro. A šta je ovo? Oho, odrezak kao iz restorana. Odseći ću komad i umočiti ga u sos. Jao, kako ukusno. Ovo je definitivno najbolje meso na svetu. To, konačno je neko primetio moj talenat. Wow, koliko ukusne čokolade! Sad ću da je učinim još ukusnijom. Wow, lepota! Prelepo! O, tačno! Hoćemo da ponovimo? Kakav miris! Hajde da brzo sipamo čokoladu u kalup. Da, tako je. Polako. Gotovo. Pogledajte.
Ispale čokoladna jagoda. Ah, lepota. Hej, Jennifer, ne smetaj mi. A dakle, unutra ću dodati još malo voća. Tako će biti još ukusnije. O, da. A sada uzimam šećer i pavlaku. U jednu činiju sipam pavlaku, a u drugu šećer. Odlično. I čekam da se šećer istopi. Tako je, savršeno. A sada dodajem pavlaku i miješam. O, to mi treba. Sipam to sve u našu bobicu. Sjajno. I na kraju zatvaram jagodu. A baš je lepo, da? Da, bako, to je super. A sad je moj red. A meni će trebati flaša i čokolada. Sipat ću je unutra, tako je. Aha, toliko će biti dovoljno. Sada okrećem i... Eto, napravila sam čokoladnu flašu. A vreme je da sipam bombone unutra. Odlično. I još mi treba nalepnica. Zatvaram i to je to. Jao, svašta. Dakle, pažnja. Sad ću vam pokazati kako treba kuvati. Pobjeda će sigurno biti moja. Prvo ću sastaviti tortu, korak krem i tako dalje. A sad ću odseći višak. Aha, i malo ovdje, to je to. Planiram da napravim čokoladnu tortu u obliku automobila. Aha, to mi neće trebati. Još par dodira. To je to. A sada pokrivam naš automobil kremom. A sada treba sve razmazati. O da, dobro mi ide. A sad mi treba tečna čokolada. Sipat ću je na auto. O da, kako lepo curi. Ostalo dodati detalje. Točkovi, svetlo i posljednji dodir. Da, moj auto spreman. O da. A prijatno, draga. Jao, sve tako lepo. Probat ću prvo ovu flašu. Izgleda jako zanimljivo. Da probam. Što? Šta je to unutra? Wow, pa tamo su bombone. A hajde da razbijem ovu flašu. Da, tako je. Bam, bam, bam. Ovo je jako zabavno. A sada mogu da jedem sve zajedno. Mnogo lepo. A baš mi se svidalo. Idemo dalje. Pa to je čokoladna jagoda. Neverovatno. A unutra je voće sa karamelom. Sad ću probati. O, da. Sviđa mi se. I ostalo je posljednje jelo. Čokoladni autić. Zanimljivo. A kakav je ukus? O, ova torta je prelepa. Topi sa ustima. Dakle, koga da izaberem? Pobedilo je ovo jelo. O, to sam ja. A baš mi je drago. Ovog puta želim sandvič. Krenite. A nema problema. O, kako lepo miriše hleb. A za početak treba odseći 2 pačeta. A da, savršeno. Stavljam to sve na tiganj. Treba malo propržiti naš hleb. Tako će biti ukusnije. O, šta to radi, Jennifer? Ja sam napravila tostovi. Gledaj, stavljam ih na tanjir. A zatim mi treba hrana iz McDonald'sa. O, da. Obožavam sve to. To je baš ukusno, ali ne smem sve pojesti. Treba to staviti na hleb. Tako je. A zatim dodajem pomfrit i kečap. To će biti jako ukusno. Ne mogu da odolim, moram da probam. O, gledajte, imam još ovo. Dodajem kečap i moj sandvič je spreman. O, bravo.
A vidiš šta je kod mene? A ja ću uzeti kobasicu i staviti je na hleb. A preko ću dodati sir. A zatvaram sendvič i to je to. O, izgleda baš dobro. Wow, šta je to? To je moj sendvič. A sada gledajte. I seći ću ovaj hleb na delove. Da, tako je. Ja sam profesionalac. Sad mi treba salata. O, ne baš sveža. Stavljam salatu. A zatim paradajz. Preko sir. Kakav miris. Da, sad je vreme za kobasicu. Stavit ću što više. Da, tako je. Sad mi opet treba salata. I na kraju hleb. Čak sam se i umorio malo. Ali pogledajte kakva je lepota ispala. Da, da. Ja sam pravi majstor. Prijatno. Wow, koliko sendviča. Probat ću prvo ovaj. Da vidimo kako izgleda. Wow, to je baš ukusno. Da, sviđa mi se. Sada ovaj sendvič u sredini. Probat ću ga. Pa iskreno, ni nešto. Ne sviđa mi se. Wow, koliki sendvič. Nikad nisam videla takav. Sad ću ga probati. Poznate, a ni loše. A dakle, koga da izaberem? Jennifer, ti si najbolja. Da, ja sam najbolja. Jeste čuli? Dakle, a sad mi se jede sladoled. O, da, to je posao za mene. Ja sam najbolji u pravljenju sladoleda. A gledajte. Wow, hoću i ja sladoled. Oj! Skloni ruke. Bolje gledaj kako ću ja da pobedim ovom krugu. To će biti lakše nego ikad. Prvo ću uzeti jednu kuglu sladoleda od pistaća. Tako je. Ali naravno to nije sve. Sad ću napraviti smešne face na našem sladoledu. Da, pogledajte. Ovo je preslatko. Napravit ću još par i to je to. A znate, i ja imam dobru ideju. Kako je teška. Dakle, treba iseći lubenicu na 2 dela. Polako. Eto, tako. Gotovo. A sada treba iseći male kockice. Super. Stavljam sve u blender. Ali to još nije sve. Uzet ću mlijeko i dodati ga kod lubenice. Odlično. Uključujem blender i čekam. Kako lepa boja. Stavit ću sve u zamrzivač. Odlično, gotovo. A sada vraćam sladoled nazad u koru od lubenice. Tako je. A mislim da je ispalo prelepo. A baka je završila. Bako, ma ne, to nije lepo. Sad ću ja naći neki dobar recept. Evo ga. Da, sve sam shvatila. Ostalo je da ponovim. Kakva lepota. Dakle, prvo treba odseći višak. A sad mi treba keks. Sa jedne strane i sa druge. Odlično. Stavljam na tanjir i skidam omot. Wow, ispalo je prelepo. Gotovo. Prijatno. Wow, jedva čekam da probam. Kako slatke face. Sad ću probati. To je super. Sviđa mi se. Idemo dalje. Sad ću probati ovaj sladoled. Kako lepa boja. A kakav je ukus? Nije loše,
može da prođe. I ostalo je posljednje jelo. Izgleda jako zanimljivo. Wow, to je prelepo. Odlučila sam, to je pobjeda. I opet ja. Odlično. Pa ne, i ja mogu da napravim sebi kućicu. Eto, a na đubretu sam našla idealnu kutiju. Da je otvorim. Šta? Pacov? Odakle ovde? O, kako je sladak. Fibi, plašiš ga? O, ne boj se, mali. Tako si dobar. Vidiš, Fibi, nemaš čega da se plašiš. Uzet ću ga sebi. Dobro, idi prošetaj, a ja ću početi da pravim kuću. Dakle, uzet ću nož i od kartona ću iseći sve potrebne delove. Aha, tako je. Odlično mi ide. Dakle, i ja ću imati 3 sprata. Aha, super. A sad ću zalepiti traku. I obavezno mi treba krov. Gotovo. A sad ću ofarbati svoju kućicu u belo. Imam belu farbu i malu čepkicu. A da, to će dugo trajati, ali nema veze. Ja nigde ne žurim. A bitno je da će biti mnogo lepo. Polako. Aha, super. Ostalo je još malo. I unutra ću sve obojiti. Eto, moja kućica nije ništa gora od Fibine. Sjajne. Seme, dođi. Ofarbaj mi kućicu roze. Da, naravno, gospođice. Već sam pripremio farbu. Kakva lepa roze boja. Odlično. Da, to je baš ono što sam htjela. Odgovara mi. O, kako lepo curi. Svaka ti čast, Seme. Hvala. A dalje ću sama. Uzmi platu. Sada ću dodati lepe okvire na prozore. Aha. Zatim zlatan krov. I krunu pravo u centar, jer sam ja kraljica i moja lutka isto. Oho, Fibi, tvoja kućica baš lepo sija. Nema veze. I ja ću napraviti lepu fasadu svoje kuće. A za početak ću zalepiti crvene kvadratiće na nju. Kao da je od cigle. Da, tako je. Odlično sam smislila to. A krov će biti raznobojan. O, predivno. A dodat ću još par ukrasa. I lepu mašnicu. Preslatko. Moja lepa, bogata Barbika će živeti u ovoj kući. O, moja Barbika nikada u životu nije živela u ovako ogromnoj kući. Biće zabavno. Jao, ne sviđa mi se tvoja siromašna komšinica. Gladna sam, poješću sladoled. Kako je ukusan. O da, obožavam. O, već sam sve pojela. Štapić ću baciti. Šta je to bilo? O, drveni štapić. Odlično, treba će mi. A sad ću ga ofarbati. Tako je. A zatim ću ga zalepiti na karton. Ponovit ću tako nekoliko puta i ispašće šareni pod. Super. A zatim ću uzeti sunđere. Od njih mogu napraviti lepu fotelju. Ne treba nešto dodati. Dobro, žrtvovat ću majicu da bi fotelja bila lepa. Eto, ovako je mnogo bolje. A šta? Fotelja od sunčera? Što je? To je super ideja. Nedostaje mi mali komad majice, ali zato imam lepu fotelju za moju Barbiku. A sad ću sastaviti Rubikovu kocku. To će biti lep stočić za kafu u dnevnoj sobi. Na njega ću staviti kaktus, a na pod ću staviti tepih. Okačit ću slike i police. O, da, postalo je mnogo lepše. Dodat ću nekoliko detalja, a zatim ću išarati zidove. Super! A baš sam kreativna. O, čekajte, imam sat. Okačit ću ga na zid. Da, tako je. A na drugi zid ću okačiti štipaljke. Na njih ću pričvrstiti odeću moje Barbike. Eto, predivno. Sve uspelo. A šta je kod Fibi? O, kako lepo.
Htjela si da kažeš luksuzno? Da. Moja barbika ima sve najskuplje. Ovdje je najskuplji namještaj od dizajnera. Zlato i dijamantski luster. Sasvim sam zaboravila. Seme, donesi travnjak. Napravit ću lepo dvorište za moju lutku. Da, tu će biti zlatna ograda i obavezno crveni tepih. Moja barbika će biti prava zvezda, kao ja. Eto, tako je. Dobro, nema veze. I ja mogu da napravim ogradu, a bit će od štapića za sladoled. Treba ih samo zalepiti među sobom i pofarbati. Super, ispalo je prelepo. A na travnjaku ću napraviti stazu od kamenja. Da, moja barbika nije tako popularna, ali je sigurno srećna. Ajoj, kakvo siromaštvo, fuj. Ideja! Uzet ću karton i iseći vrata. Da, tako je. Stavit ću ih pravo u sredinu da podelim sobu. Dalje jednu polovinu sobe ću ofarbati u žuto, roze i plavo. Obožavam te boje. Da, gotovo. Nastavit ću. Sada uzimam moje Lego kocke. Napravit ću od njih kadu. Sačekajte, sad ćete sve vidjeti. Još malo, eto, uspelo je. Stavit ću na nju što više patkica. A na zidu će biti poster sa patkom. Tu će biti WC šolja i Lego čovečulja koji drži papir. Stavit ću još veš mašinu. A tu će biti korpa za veš. Wow! Moja barbika sada ima svoje kupatilo. Ostalo je smisliti nešto za drugi deo sobe. Čekaj, ja već znam. Potrebne su mi novine. I seđit ću iz novina lepe fotografije i slike. Da, ovo mi odgovara. I ovo isto. A sada treba zalepiti sve na zidove. A na pod ću staviti mekani žuti tepih. Zatim krevet. A tu će biti noćni stočić. A još ću okačiti par polica. I obavezno treba napraviti balkon sa cvećem. To je divno. Eto, napravila sam prelepu spavaću sobu. Opet je napravila sobu od đubreta. Kod moje barbike je sve najbolje i najskuplje. Ali ove roletne ne valjaju. Bolje da napravim tobogan pravo u bazen. Moja lutka će se buditi i odmah spuštati u bazen. To je baš cool, zar ne? Hajde da vidimo. O, da, predobro. Jao, tako sam umorna. Želim da odspavam malo. Seme, pokrij me čebetom i dovrši za mene kuću. Naravno, gospođice Phoebe. Na 3. spratu će biti spavaća soba. Stavit ću krevet, okačit ću sliku i staviti noćne stočiće, tako je. A ja ću okačiti ovaj lep ukras na zid. O, da, zalepit ću figurice medvedića i sladoled. Na 3. spratu će biti soba za žurke. Tu će uvek puštati muziku DJ. O, tako je cool. Hajde da se zabavljamo, hej! Oho, barbika Phoebe sigurno želi da dođe na ovu žurku. Roxy, a može li ova barbika da dođe kod vas? Šta? Ona? Pa naravno da može. Hajde da se zajedno zabavljamo. O, kako je veselo. Super! Šta je to? Kakva je to galama? Pravite žurku? Bez mene? Pa to je super! Ja obožavam da plešem! Hajde da se zabavljamo! Devojke su završile. Sad će vam Kate pokazati šta želi. Wow, kakav veliki izbor! Izabrala je picu. Hajde da počnemo. O, odličan izbor. Ja sam majstor za picu. Sad ću napraviti testo za picu od najboljih sastojaka iz Italije. Razbijem jaja i mešam to sve. O da, moje mekano kao jastuk testo je spremno. Sad ću ga razvaljati.
Pravi italijanski kuvari to rade isključivo rukama. Okrećem. Tu je najbitnija stvar da ne ispustite testo. Oho, šefe, to je baš moćno. Hoću ja tako. Jo, ispustila sam. Dakle, nisam se sprijateljila sa testom, ali imam odlične odnose sa žvakom. Sad ću napraviti od nje testo za picu. Potrebno je samo prožvakati puno žvake i naduvati veliki balon. Jao, šta je to bilo, unuče? Sve ide po planu, ne brini. Sad ću oblikovati testo u krug. A šta dalje? Sada trljam sir kao da sviram violinu. Pogledajte. Aha, sir mi ne treba, ali čokolada će biti taman. Sad ću i ja odsvirati nešto. O da, odlično mi ide. Gotovo. A šta baka radi? A baka već seče paradajz za picu. Šta? Paradajz? Ne, ja imam nešto bolje. To su žele pice. Sad ću ih staviti na moju. Savršeno. Može se peći. Stavljam u rernu i čekam neko vreme. I ja sam skoro završila. Dodajem sir, salatu i paradajz. Jeste shvatili šta sam napravila? To je pizza sa zastavom Italije. A ja ću seći tanke kriške salame za svoju picu. Sad mi treba sočan paradajz. Jao, kakav sladak paradajz sam uzgajao. I stiskam paradajz sos na testo. Tako je. Zatim dodajem sir i salamu. Odlično mi ide. I naravno, treba mi bosiljak. Miris je divan. Odlično, može se staviti u peć. Wow, Mandy, bako, vaše pice izgledaju nevjerovatno. O, tako lepo mirišu. Maloj Kate će se sigurno dopasti. Izgleda da Mandy ima neki problem sa picom. Jao, sad više nije tako lepa, ali bitan je ukus, zar ne? Jao, šef dolazi. Oho, šefe, napravili ste odličnu picu. Svaka čast. Kate, možeš probati. Jao, kakva lepota. Joj, šta je to? Ne sviđa mi se sestrina pica. A nisam vidjela takve u Italiji. A ova izgleda veoma lepo i slatko. Sad ću je probati. Nije loša, ali nisam ni oduševljena. A šta je ovdje? Joj, kako se sir razvlači. Jedva čekam da probam. Odlična pizza, baš kao u Italiji. To je pobjeda. Šefe, čestitam, pobedili ste. Vi ste majstor za italijanska jela. A sada idemo da istražimo kinesku kuhinju. Da vidimo šta se jede maloj Kate. Drugari, napišite u komentarima hranu koje države najviše volite. O, hoću kineske rezance. Razumeo sam, sad ću vam pokazati kako se to radi. Eto vam povrće. Tako se seče povrće u Kini. Gotovo, sada to sve stavljam u tiganj. Dodajem škampe i malo ulja. A sada vatra. Odlično, treba malo sačekati. Ne zaboravite da sam pre svega šef, a tek onda samuraj. Ajoj, šefe, da li hoćeš da nas zapališ? Skloni ruke, bako. Ne može. Rekao sam ne. Dobro, dobro. Kakav divljak. Ja pažljivo kuvam povrće i rezanci u šerpi. Želim da spremim rezanci u boji za moju slatku unuku. Pogledajte ovu lepotu. Nešto nedostaje. O, tačno. Štapići su uvek kod mene. To je to, završila sam. A kako ti se čini, Mandy? Bako, zašto tako sve komplikuješ? Imam bolju ideju.
Samo ću preliti instant rezanci kipućom vodom i to je to. Tajna genijalnog jela je jednostavna. Jao, pakovanje je puklo. Joj, kako vruće. Hitno mi treba nešto hladno. O, sladoled će biti super. O da, savršeni rezanci. Dodajem punjenje. I škampi. Tako je. Ovo jelo je genijalno. A sad je najvažnije. Jednim udarcem ću napraviti kineske štapići. Odlično. Završio sam. Prijetno. Jao, treba hitno nešto smisliti. Tačno, sladoled. Sad ću spremiti ukusni rezanci. Treba samo provući sladoled kroz mlin za meso. To nije teško. Prelivam to sve karamelom i gotovo. Oho, Mandy, to je baš neobično. Jesu svi spremni? Onda hajde da probamo. Wow, kakva zanimljiva jela. O, šta je ovo? Škampi? Fuj, mrzim morske plodove. Bez njih izgleda bolje. Probat ću. Fuj. Čudan ukus. Ne sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ovi rezanci izgledaju nerealno. Sad ću ih probati. Čekajte, je li napravljena od brokolija? Fuj, mrzim povrće. A šta je ovdje? Sad ću probati. Ne razumijem, šta je to? Dobro, sad ću probati. Wow, pa to je sladoled sa karamelom. Prelepo. Mandy je pobedila 100%. Da, nemojte se čuditi. Mandy je najbolja. Čestitam ti, draga. Ti si najbolja u kineskoj kuhinji. A sad ćemo probati američku hranu. Hajde da vidimo šta će Kate izabrati. Baš me zanima šta će to biti. Kate, dušo, šta želiš da pojedeš? O, želi hamburger? Nema problema. Jeste vidjeli ovaj komad mesa? Sad ću ga srediti. Napravit ću od njega mleveno meso za buduće pljeskavice. Obavezno treba dodati biber. A sada moj omiljeni deo. Treba istući meso. Potrebna mi je savršena okrugla pljeskavica. Sad je stavljam u tiganj. Moram je ispržiti sa dve strane. O, šta je to? Ja od čega napraviti savršen krug? O, tačno, uzet ću poklopac od čipsa od svoje unuke. Imaju baš onaj oblik koji je potreban za moju pljeskavicu. Tako je, formiram pljeskavice. Sklanjam sve suvišno i stavljam u tiganj da se prži. I obavezno treba namazati lepinje kečapom. Tako je. Sada sve sastojke treba pravilno poređati. Gotovo. Jao, izgleda da sam nešto zaboravila. A, tačno. Treba američka zastava. Bagin hamburger je spreman. Moja lepinja je odlična. Sad ću otvoriti. Dodati malo sosa. I što više salate. Odlično. Zatim ide velika pljeskavica. Luk i paradajz. Jednim oštrim pogledom ću ih iseći. Gotovo. Sipam sos. I pokrivam sve to svežom mekanom lepinjom. Najbolji hamburger je spreman. A najbolje je kod mene. Šta? Jeste li već završili? A šta ću ja? Dakle, moram se ubrzati. Lepinja, sos, salata, smrznuta pljeskavica. Čekajte, ne može tako. O, ruka gvozdenog čoveka, evo je. Sad ću brzo spremiti ovaj hamburger. Tako je bolje. Sada treba sir. Obožavam sir. Mislim da će tog biti dovoljno.
U stvari ne. Dodat ću još malo. I još. I još. Da, tako je. Sira nikad nije previše. Super! Moj sirni hamburger je spreman. Da, to je prava sirna bomba. O, ne! Moj hamburger! Mandy, smiren sam. U stvari nisam. Šta si uradila? Sad ću te naučiti pameti. Je li to neko ima problem? Ovi hamburgeri izgledaju veoma čudno. Zar niste bili u Americi? Zašto ne znate kako izgledaju hamburgeri? Ovaj hamburger je mnogo bolji. Sad ću ga probati. Baka se jako trudila, to se vidi. Prelep je. To je pobednik. Čestitam. Stvarno? Jesam pobedila? To. Hvala ti, srce. Šefe, ne brinite, sljedeći put ćete tačno pobediti. Dobrodošli u novi izazov. Za početak uradite nešto sa lubenicom. Dobro, unuko. Ne plašite se, sve u redu. Dakle, ovo je višak. A sada, da, tako je. Sad su tu komadići. Dodat ću jagode i želatin. Lubenični žele sa jagodama gotov. Svaka mi čast. Da vidimo šta je ispalo. O, da, prelepo. Wow! Da vidimo. Pa da, očekivano od bake. Gledajte šta će biti kod mene. Još par minuta, sad čekajte. Aha. I seći ću tu, ovdje. I još malo. Gledajte. Ispao je lav. Baš mi se sviđa. A ja imam lubenični žele sa različitim punjenjem. O, sve je tako ukusno, gledajte. O, da. I ja sam genijalna. A ja ću baciti to. Op, uhvatila sam. Ovo je tako ukusno. Žao mi je što se sve završilo. U stvari, da. O, sve sam pojela. Jao, šta sad da radim? Draga, zar si sve pojela? Da, bako, šta da radim? O, Fanta? Baš ti hvala. Čekaj li, šta da radim s ovom Fantom? Nemam ideje. O, Skittles? Hoću još. O, još slatkiša. Super. Sipat ću marshmallow, žele bombone i Skittles u lubenicu. Zatim ću sipati pića. Da, i sve to promešati. Eto, bako, hoćeš da probaš moju slatku supu? Daj da vidim. Sad ću probati. Kako slatko. A ja ću servirati svoje kriške sa želeom. Eto, sad je to slatka pizza. Ovo je višak. Hoćete da probate? Pa ne morate. O, šta je to? Nije loše. Naravno, napravio sam pravo remek-delo. Dakle, Lilian, probaj. Kako mnogo svega. Prvo me zanima ovaj koktel. Sad ću probati. Ovo je tako slatko. Wow, ne mogu da verujem. To je pizza od želea. Šta da probam? Uzet ću ovaj komad. Tako slatko. Odlično, sviđa mi se. Probat ću i ostale komade. Svaki ukus je super. Opa! To je lav. Tako je dobar. A kakav je ukus? Kako sočni lubenica. Ovo je sigurno moj favorit. Lav je pobedio. Da, ja nisam ni sumnjao svoju pobedu. Hoćete mi spremiti hot dog? Molim vas, gladna sam. O, sve jasno. Ti i jaje će biti moja. A daj mi. Trebaju mi.
Sad ću te ja naučiti pameti, eto ti. Razbit ću jedno jaje, a zatim drugo. A u razbijene jaje ću dodati brašno i umesit ću testo. Šta radite? To je moje. Jel svima jasno? Da, ja sam snažan. Dakle, u brašne ću razbiti 2 jaja. Tako je. Zatim treba umesiti testo. Eto tako, da. Odlično mi ide. Ups. Jao. Tačno, smislila sam. Lepinje za hot dog će biti u obliku kuca. Eto. Ispalo je preslatko, jel da? Sada to treba staviti u rernu. Tako je. Sada mogu malo odremati. Jao, šta je to? Nešto gori. Moj šešir. Kako si smeo? Bako, šta radite? Gledajte, moja lepinja je savršena. A ne, moja je bolja. Nije, moja je bolja. Moja je bolja. A ne moja. Kako lepo miriše. Kakve lepe lepinje. Bako. Čekajte, moram probati. A sada drugu. A znate, bakina lepinja je bolja. Da. Sad ću i ja svoju napraviti. Dakle, odseći ću ovdje. I ovdje malo. Aha, tako je. Unutra ću ubaciti 2 viršle. Gotovo. A od šargarepe će ispasti odlični točkovi. Vžu! Šta se dešava? Bako, šefe, šta je bilo? Prestanite! Vi ste kao deca. Bako, nastavi da kuvaš. Jel da? Dobro. U kucu ću staviti viršle i dodat ću ukusne soseve. Naravno, neću zaboraviti na sir. Pa, kako vam se čini, jeli? Neću da komentarišem to. Dobro, i ja sam skoro završio. A viršlu u obliku spirale ću staviti u lepinju. Tako je, dodat ću šargarepu, zelenilo sos i prženi luk. Tako je, hot dogovi moraju biti vrući. Zatim će pomoći roštilj. Da, zatvaram i gotovo. Koliko dima. Dobro. Lilian, probaj. Prijatno. Ovdje čak i roštilj. Jahu, koliko dima. Dobro, probat ću. Ukus je očigledno bolji nego izgled. A šta još ima ovdje? Kakvo slatko kuće. Da, ukusno je. Opa, hot dog auto, ozbiljno? Da, to je 100% pobednik. Hvala, ja sam najbolja. Šta se može napraviti od limuna? Tačno, hoću limunadu. Limunada? Nema problema, unuko. I ja znam od čega da počnem. Dakle, ovi limuni nisu pravi, ubraću sveže. Eto, savršeno. Sada treba iscediti sok. Da. Eto. Zatim ću dodati vodu. I dodati kriške limuna. Nečega nedostaje. Znam. Tačno, ja imam žalfiju. Dodat ću grančicu za lepu boju i prijatan miris. Lepota. Prava domaća limunada. Sviđa mi se. A sa ovim mogu ukrasiti šefa. Lepota. Što? To nije muška stvar. Sad ću vam pokazati kako se pravi najbolja limunada. Gledajte pažljivo. Dakle, treba mi limun. Aha. A zatim divne šljokice. Sipat ću ih na limune. Da. Divno.
Zatim, ove sjajne limune stavljam u veliku čašu. Tako je. A posle ću dodati žele kockice. A uz pomoć svog saturatora ću moći učiniti običnu vodu gaziranom. Odlično, zatvaram, uključujem i čekam. Mislim da je dovoljno. Eto, moja neverovatna limunada je gotova. Završio sam. Šta on radi? O, hvala. Šta je, hoćeš i ti limunadu? A, dobro, sad ću ti nasuti. Eto, izvoli, prijatno. Nema na čemu, doviđenja. Šta je? Ups, ostalo mi je sasvim malo za Lili. Wow, kakve su ovdje limunade? A zašto ovdje prazno? Fuj. Dobro, probat ću prvo ovu limunadu. Super, svidjelo mi se. A šta je ovdje? O, to je nešto zanimljivo. Limunada sa šljokicama. Ozbiljno? Nevjerovatno. Jedva čekam da probam. O, da. To je jako ukusno. Šefe, ti imaš najbolju limunadu. Čestitam. Da, sve sam